Priki, molest. Ajde, vrtaj. Au. Moja zvezdo sreće, danas niko, Ja sam te čekao na kraju priče. Kada si rekla... Abe, tato, ko se slikube? Ja ska mrdu mi, ono mrde. Lukom, ma šta me se tiče? A ne bi ni Bogu priznao tada.
sam htio vidjeti te opet sa istim smjehom na ustama tvojim. Priđaj o kiši, o bilo čemu, ne priđaj o sebi, još toga se bojim. Neka sam proklet, ako i danas postoji način da objasnim sebe. Ne želim nikom i sve mi se čini da čita sam živo. Ješ, upreš. A, slušaj se, ja ti dao mišti, reći da ti kaži. Morat se pijanje, ne mogu da go smiram. Lažima! A? Iskaj reći drugo ti kaži. Možemo, Ralin.
sada ćemo opet. Iskaj nešto drugo ti kažu, ne tova. Samo znam nekoga ši negde, kje te sretnam pak. Okraj me neke blesneš, u svetu kavo mrak. Gledke ti raskažam, deka bez tebe ne možam. Ima nešto posilno od se.